Ja snimam. Zovete neko, šta je vas otišlo? Čekaj. Ja snimam. Halo? Snimaj se. Evo, zaustavljaju nas, čekaj. Snimam. Dobro, nemoj tako prosto. Ovo je strašno. Dečo? Polako sunce. Ajde, čao. Diskretnije tu. Dobar dan. Dobar dan. Pogledaj vaš isprav. A koji je razlog? Gospodine, imate li isprav? I ja se izvinjavam. Dajte mi vašu ličnu kartu, vozačku saobraćaj. Ne, a koji je razlog? Ja se izvinjavam. Koji je razlog? Koji je razlog? Jel vi to mene zajebavate ili ona slika hoćete da napravite neku... Ne, to će biti... Ne, nije tu, ja sam stranac ovdje u Srbiji. Odlično. Ja sam policajac u Srbiji. Da, ja vas poštujem, nije nikakav problem. I onda šta je to, koji je razlog? Jer Ne, mislite da vama neko nema pravo da traži ispravi. Izađite napolje, dajte mi ispravi. Ne. Slobodno, izađite napolje. Šta vi meni tu budite, koji razlog? Mora da kažem. Želiš roz? Je li ja moram da izađem napolje? Izađite napolje, ja sam vam naredio. Je li ja moram? Spremite vaš pasoš, ličnu kartu, što imate. Ne, je li ja moram da izađem? Gospođice, taj telefon ostavi, je ti jasno? Nemoj da lupaš po kolima, To će biti dokaz kad budemo otišli... To će biti da vam ja kažem. To će biti dokaz kad budemo otišli kod sudije. Sačekaj. Idi ti, da hoćeš, dajte meni tvoje isprave. Slušaj, Koji je samo... razlog, gospodine? Znači, Daj mi ličnu kartu, vozač saobraćaj, dajte mi vašu Ja ispravu. hoću... daću ja vam vašu moju ličnu kartu. Ja hoću da... Vidite,